Ξεχνάμε κρμή βρήμ, ουβέναμα. Τα φοβέδι και στέκα τα ισχοβήμ. Σωτεινά, ήχνα σε στήμ. Οκ, ljudi, veliki pozdravi, dobrodošli u novi video. Kažite, po nasu klipa, danas opet igramo Yu-Gi-Oh! Duelings, nažalost. Što, nažalost, nemojte površno da me razumete, volim da igram ovu igru, ali jednostavno sam želeo da ubacim još neku anime igru sa strane, ali nisam imao ideju koja bi to bila. Tako da mi vi pišite dole u komentare, a ja ću komentar ili sa najviše lajkova, ili neko mi se bude svidio na prvi pogled, izabrati i od njega napraviti serijal. Da ne dužimo dalje, krenimo. Šta sam danas spremio? Danas sam spremio masi heroje koji su izašli pre možda mjesec i po dva, ali jednostavno nisam imao dovoljno gemova. Zašto nisam imao dovoljno gemova? Nisam bio aktivan. A i da sam bio aktivan, pitanje je da bi imao sreće da izvučem te neke ace karte ovog špila. Ali opet, ni sad nemam full deck, ali opet jako funkcionalan, je iz razloga što igram u gold trojici ili dvojici, jer se ranki da restartovao. Tako će se ovako prikazati princip sa kojim ovaj deck funkcioniše i kako ga treba igrati. Mada sigurno sam da većina vas i ima, makar polovično ovaj deck, jer je tier 1 i trka se sa silovanima za top deck. Znači, na kraju ne dužimo dalje, protivnik se već uveliko traži. Jubel, Goldrun 3 ovih tek počeo da igra, mislim će za njega biti mali šok, igra javni Yu-Gi, ok, nema čak ni karaktere, tako da je to relativno jako loše. Ok, igramo prvi, ono ako uza voda rang, znači paš će iz gold trojke u dvojku, što je stvarno ono jadno. Neću pocenjem lika, možda imam sam na početnik, ali generalno loše. Počet ćemo sa ostarom i dobro, bez trap karti smo. Ovaj deck se mnogo oslanja na ofenzivu, zato imam samo dve trap karte, izabrao sam da to budu Vow Disruption i Mirror Wall. Znači kako se će on odigra, verovatno će krenuti agresivno jer obično igrači od golda pa do platine stalno koriste taj agresivan pristup i stalno napadaju. Ali opet, neću sudim knjizi po koricama, sad ćemo vidjeti šta ćemo ima da pokaže i koji deck to igra. Ima 5 fuzija sa strane, moguće da si on desnih heroja, neka hibridna verzija sa Dangerousom ili možda Red Eye Slashom, vidjet ćemo, a i sumnjam da Red Eye Slash jer ima jako mnogo uzova. Arrow Mage. Okej. Ovo nije toliko loše, ali opet. Sad vidimo šta će nam ovo dati. Kad budemo dodačali sreću. Sad onda završi potez, on je napao, okej. Njemu stavljamo defense. Enemy controller, čuvena karta ove igre. Možda čak je najpoznatija, mislim, ljudi se najviše triggeruju. Jer jednostavno znaju da u svakom špilu imaju ponavljanje dva komada. Ja sam trenutno ovaj ubacio 3, jer sam u malom nedostatku sa drugim kartama. Vidite ovo, 3 decidera. Joj, bože, šta je ovo? Bez spell i trap karti sam. Ako je recimo Vow Disruption, ja sam ga ugasio. A i sad ćemo vidjeti šta je u pitanju. Njegova neotkrivena karta. Ok, izgleda nema ništa, možda blef, a možda i neće primiti direktna hit. Mada, čini se ovako čeka, ima nešto aktivirano, sam pitanje šta je u pitanju. Možda nije nešto za negiranje napada, možda neki efekt koji se aktivira kad ja uputim napada, da nema veze s negiranjem istog. Ok, što će durati? Znači imamo trenutno dva čovješta na terenu, relativno ništa specijalno, nisam uspio ni Mark Chain izvučio, znači imam 3 komada, ja sam izvukao 3 decidera, što je jako jadno. Ok, Ginshki su se pre farmali na eventu, ono, za Digital Verde, dok je bio Water Element. Da vidimo što će raditi, sad će nam dobro napasti, će vratno Selstara, jer zna, ne, Decidera jednako. Zašto Decidera? Ali nema veze, mislim ne razmišlja, klasičan god igraš, razmišlja koliko će odništiti. Ok, evo ga, Master Change je tu i to bi trebalo sad da finišamo. Glavna caka ovog deka je da vi kad ispunite kvotu napada koju imate sa čudovištima koji imate trenutno na terenu, vi aktivirate Mass Change usred battle faze i možete napati još jedno sa maskih herojima koju ste prizvali. Tako da, ja ću vam prikazati kako to ide. U stvari ja trenutno nemam, morat ću to odmah da uradim, jednostavno nemam, kako kažem, nemam dovoljno oduzetih životnih poena da bi mogu aktiviram skill da dobijem onaj tower kao što je recimo skyscraper za metal hero i tako zvesti heroje pa da mogu napadne 3 puta pošto su moji imaju niži otak daleko od ovog Ginshkija. Ali sad ćemo vidjeti što će biti ovdje. Ok, on je
What the fuck, sa ovom trap kartom, baš je ono useless. Dobro, dobio 300, dobio je 300 svakog čovješta na terenu, aj... Onda, to je baš useless. Neću moći da aktiviram opet naš change, iz kog razloga, ovo je bio instant win, kada aktiviram efekt od Anki, ja dobijem još jednu naš change, jedan bih bukao opet mogu aktiviram isto i da prizovem opet, ali ja nemam drugo Anki-a, tako da u ovom slučaju ću morati da igram svojim streamima. Ovo je vratno završio, izgubit ću sačem potezu jer ako nište Anki-a, ne sam da sam mi vratio Selstara, nego ću moći direktno da napadnem efekt Anki-a jer da napadnem direktno sa false koji ću ovaj otak, tako da to je 1400, on ima 700, on je vratno uz sačem potezu, a ja opet vidjet ću, možda ima nešto da bi ostavno uništi samu kartu, a da sam se raspričao i jebo sam htio. Jankija prebacit će odbranu, ali to će biti jedan maj problem, ja ću ovako vratiti istog i kako, tako što ću, kad ode Jankija na grobi, ja ću preko designera koji imam na ruci, vratiti Jankija u extra deck i onda ću pomoći da prizovem sljedeći protest. Vidimo u nekom sljedećem. Do tad, pozdrav!